Pozdrav sekiraši, danas radimo jednu mega zanimljivu stvar. Peca je jako dobro upoznat sa zovim miševima i pričat će i on, pričat ću ja, ali suština je da imamo na testu zovi kit, mouse for e-sport, mouse fitting. Bukvalno je Zovi napravio priču da izabereš sam svoj miš. Pa da ne tupimo mnogo, evo kako to izgleda u praksi, a idemo detaljno nakon introa. Ok, sekiraši, ovaj video bukvalno čekamo neko, ne može 2 mesta da se nađemo. Pa nema nikako da se navatamo, da. Peca je, nažalost, prelažao koronu, ali sad je bio kad si prelažao je top. Sad je odlično, da, sad sam miran naredni koliko, 6 meseci, tako nešto. Da, pa dobro, sada samo neki booster posle kasnije i u fullu si. Da. Ja da kusnem u drvo nisam letao na taj problem, ali sam imao dosta i sreće, jako je bitan ovaj tajming, ali da ne pričamo sada o tome, da pričamo o nekoj vedrijoj stvari. Konačno smo se našli, rekao sam sebi, ne želim ovaj video materijal da uradim ni sa kim drugim, do sa Pecom. Zašto? Zato što je on profesionalac u e-sportu. Zato što kada za svoj tim kupuješ miševe i kada im predlažeš nešto, ili imate takve razgovore? Imamo takve razgovore, ali obično je to do samog igrača, individualno, šta njemu odgovara, kakav oblik, šta kako, tako da nije loše uopšte ovaj set da mogu da isprobaju sve. Ok, imamo ovaj papirić ovde, ali on je krajnji nebitan. Imamo 3 podloge. Dakle, imamo jednu vrstu podloge. Ni malo nebitno. Imamo drugu vrstu podloge. Sve podloge smo manje više mi testirali na X-u. Ovo je ona koja baš klizi miš po njoj. I naravno, različite su veličine podloge i suština je da ćemo sada proći kroz sve ove miševe. Sada, šta je sjajno kod Zovija? Zato što recimo ovdje imamo EC1, imamo EC2 i ta dva miša jesu identična. Kad ih recimo staviš ovako na 100, ti ne možeš znaš koji je koji miš dok ga ne uzmeš u ruku. I Zovi se setio nešto što su svi ostali komercijalni brendovi trebali da urade, jer evo, stavi tvoju šaku, stavi moju, evo, imam duže prste za nekih santimetara od pece i koliko god ja sad pričam i hvalio neki miš, ti ćeš ga probati i bićeš pozvano, pa brate, materi, meni je ovaj miš možda malo velik. I Zovi je došao na tu ideju, ok, napravit ćemo kit, da ti praktično možeš da probaš, brate, miš. Ja znam EC2 sam jako dugo koristio od kako se pojavila. Ja mislim da je to jedan od prvih miševa koji je Zovi izbacio, ako ne i prvi. Tako da, to je nešto što meni idealno leži u ruci i to je nešto na što sam navikao. Evo, ajde ti probaj, baš me zanima da li tebi će verovatno možda više odgovarati ovaj EC1. Pa mislim da mi, znaš što je fora, dosta zavisi od tog samog gripa, kako držiš ruku. Kako ti držiš miš? Viš, moje nešto između finger tipa i claw gripa. Bukvalno između, znači držim ovako, ali istovremeno ga odmačinjam. Kako mi čudno tako kad pokazuješ mora na podlozi. Da, znači mislim, možemo na podlozi, upravo si da je u plavu, lepa mi je ova plava. Ovu plavu nisam probao, ne znam što je ovo. Vidi, na ovoj plavoj zapravo igraju većina profesionalnih igrača, ovo je već sad trenutno. A šta je kvaka kod nje? Nemam pojma, mislim da je identična kao ova, nisam siguran, možda sam slagao. Mislim da je sličan materijal, ako ne je isti, ali... Nije isto, prođi rukom da vidiš. Jako je slično. Pa ne mogu da, sad kad si rekao jako je slično... Jako je slično, ako ne je isto. Ali, ovu plavu recimo svi jure i jako je teško naći u prodaju. Zato što jako brzo nestane, da. Viš, ja kad držim miš, kad igram, bukvalno je ova neka priča. Pre sam mnogo više držao miš ovako u claw gripu. Dok je bio onaj MX... 518. Da, znači 510, taj oblik ono. Međutim, sad iz nekog, možda sam i amatorio, ne znam, mi odgovara da vidiš ovako više držim, ali čudno je, samo kad se igram. Kada sam za računarom i ne radim ništa, to jest nisam u gamingu, to je bukvalno ovaj moment. Tako je, ali se izvalio nekad kako tebi automatski se samo prebaci ruka, da ni ne osjetiš ono. Tako je, bukvalno, bravo. Evo, ovo je neki moj mod, to pa slično, znaš što, zar ne? Ovo nije ni finger, ni claw, što ti kažeš. Da, nešto između, da. Da. Pa šta reći o EC2-ci, to je jedan od sad već legendarnih miševa, dosta jako poznatih ljudi je izgradilo karijeru uz ovog miša, standard, možemo reći. Da, Benki ovdje ne izmišljao toplu vodu, stavili su kabel koji je poprilično savitljiv i tanak, sa druge strane, ako hoćeš menjaš DPI, nema šta, bate, klizači su, bate, nepoderivi ako ih držiš na nekoj kvalitetnoj podlozi. Da, ova podloga je, ne mogu provalim, znači nešto mi je
Ma malo je, gledaj. Ima razlike Probaj, sigurno probaj, neke. malo je sporije ovo, probaj. Ne, jeste za nijansu. Jeste za nijansu, sigurno jeste. A ova ovde podloga, zaboravio sam više i oznake, znači, no ovoj leti. Da, Znači, ovo je... znaš, ovo je ono... Kako je tebi podloga odgovarala dok si se igrao? Kad sam se igrao, odgovarale su mi one najbuđavije platnene podloge. Aha. Platna podloga, ali zato što sam imao miš na kome sam tada naručio, ne mogu setim odakle, ove keramički klizače. Aha. I onda mi je odgovaralo, znači, ili prebrz je bio na bilo kojoj drugoj podlozi, a one, pošto su bilo onako lošije kvaliteta, nekako je, znaš, leglo kako treba. Sada, konkretno od ove 3, ova definitivno za neki rad van gaminga, ali pošto pričamo o gamingu, neko je sviđa mi se, da, ova plava je stvarno je... I dizajn je jako lep I ogromna je, što je jako bitno kod niskog DPI, kod CSGO igrača i kod snajpera, ne mora da vam objašnjam, i kod kreti, znaš, kad ono, ljudima nije jasno, ovako, samo ih vidiš, ono... Samo klizi, i onda kad sklizne, nemaš više kraj podloge, šta će sad, znaš, tako da je bitno da je malo gabaritnije, što se kaže. Složili smo se obojice da plava treba da ostane. Dobro, ajde probamo ove druge miševe. Ajde da vidimo, da. Ja neke nisam najiskrenije nikad ni probao, mislim da može bude mega zanimljivo. Thermo Grizzly, najbolje termalne paste i padovi u VIP House, čekirajte link u opisu. Znaš šta, ja mislim da bi za početak najbolje bilo da stavimo sad EC keca pored EC dvojke i da vidimo zapravo kolika je to razlika. Što ti kažeš, minimalna je, nema nikakve razlike u obliku, oba su ergonomska, oba su pravljena za dešnjake. Ne da je razlika. Ali u veličini naravno da postoji ogromna razlika. Da, znači, baš je razlika, brate. Kako ne, Baš je razlika. Da, ne može se porediti. Viš, to je to. Znači, isti oblik, različita veličina, ali... jednostavno, ovde mi je predebeo, brate, u ovom delu ovde. Znaš, ako mi miš nema, to je to. I kad držiš prste, vidiš. Znači, tebi definitivno više odgovara kec, jel tako? Da, kec mi više odgovara. Da, meni je ovo dvojka idealna za ruku. Da, tačno mi malo, predebeo. Da, malo mu fali ono. Da. Sad možda ću ispasti nevjerovatno što ću da izjavim da bi u stvari možda savršeno bilo između ova dva miša. Pa, postoji EC... Ne postoji, ima EC3, jel tako? EC 1.5. Da, EC 1.5 bi u stvari za Duleta bio idealan. Tako da, ko slušao iz Ovija, čekamo custom miša za Duleta. Rešite mi to, znači ocenim. Viš, probao sam ova dva miša i ranije, imamo čak i jedan tamo, mislim, na polici. I imamo, da li je, ne mogu shvatiti koja je to serija, kad su izbacili roze i plave miševe. To je takođe EC. Da, ok, imamo tamo... Divina serija miševa. Tako je, bravo. Imamo roze miš. To čuvam, da ne otkrivam sada, ali roze PC, oni koji su nas pratili u Next.com znaju o čemu pričam. Sad, razlika između, recimo, tih divina i ovih običnih varijanti je samo to što je podloga glatka, ovde je malo hrapava, onako, i sad neko više voli da je skroz onako glatko, sjajna plastika. Ja ne volim kad je glatko. A nekome, recimo, ovo više odgovara. Ovaj PTE, odnosno, ti plastike koji su koristili, odnosno polikarbonata, budemo precizni, je meni top. Da. Top. I za održavanje su jako zahvalni miševi. To je istina, da. Ono što se meni najviše sviđa kod ove miševe, što je dole ovo za DPI, ovo recimo nisam video. Na starijim modelima ovo su nešto skoro ubacili. Pa da, ubacili su, polling rate su ubacili tu. Da, zanimljivo. Zato što, recimo, ne znam, kod neki drugi miševa je recimo ovde. I onda slučajno stisneš u toku igre i, znaš, tako da što se tiče... Sve je napravljeno, čak i kada scrolluješ, jasan je zarez, znači nema ono da li si ili nisi, znači ono, i ne možeš da budeš između, znači ono, ili si na zarezu ili nisi na zarezu, ono. Tako je. To je jako bitno kod selekcije oružja ili čega god. Sad viš, ove smo probali, ali ove ostale, najiskrenije, vidim da ovdje ima gomilu nekih miševa koje nisam vidio. Vidi, ja sam probao FK miševe, definitivno oni su se pojavili posle EC-a, ako se ne varam. I oni su takođe jedno vreme ostavili ozbiljan trag u e-sport svetu, jedno vreme su se ljudi zapalili, ja mislim da je Neo igrao baš na FK mišu i da ga je on i proslavio. Sad pogledaj samo, ajde da stavimo baš EC dvojku, pored ovog da vidite u stvari koja je razlika. Ovo je neki malo old school oblik, malo na Intel. Je li ovaj manji, jel tako? Jeste, ovaj FK2 je manji. Da, to je taj, bravo. To je taj, vidiš,
Ovo mi recimo više odgovara, znači od ECA. Da. Tačno zbog ovog ovde načina koji držim miš, zbog ovog ovde dela koji je uvučen i viš kad pogledaš, jasno ti je šta je fora. Evo je na gornjoj kameri. Tačno zbog ovog ovde dela koji i kad pogledaš taj MX stari oblik, to je to. Da, a vidiš, meni recimo, ja pošto držim ovako miša, evo već sad kada sam ga uhvatio, osjećam kako mi je pritisak neki na ovom prstu. Znaš, mogu bi ja da igram i okej, leži on u ruci, ali nije za mene. Da, razumem tačno što hoće kažeš, ono. Kao da ti prst ne stoji prirodno. Da, sad gledalci koji nas prate, verovatno misle šta ovi baljezgaju, kakav milimetar, šta ti smeta, ali ljudi, mislim, jednostavno ja jako mnogo vremena provodim uz računar i dosta vremena sam ranije provodio igrajući video igre, tako da, verujte mi da je jako bitno da je udoban miš. Može se kaže da je udoban miš? Pa jeste, mislim, to je pravi izraz. Da. Da mu je ergonomija dobra, a ergonomija dobra je jednako udobnost. Mislim, to jeste. Tako je. Čudno zvuči, ali ispravno. Pa da, jer ako ti koristiš miš i nakon nekog određenog vremena osjećaš zamor u nekom delu, recimo miš koji sam do skoro koristio i jedan bežični, je malo teži nego što bi trebalo, zato što je bežičan, ima svoju internu bateriju, što ti ja znam, i ovde u ovom delu je dosta deblji. Sad on je super za neki productivity, ali u gamingu sam uhvatio sebe, završim gaming, i stvarno je preterajan, domali prst mi utrtne. Da, to je to. E, sad što se tiče težine, šta kažeš, težina, ja mislim da je FK možda za nijansicu teži od ECA. Pa meni iskreno odgovara da miš bude teži, pre sam volao mnogo laki miševe, ali šta je bila fora? Bila je fora što valjda kako matorim, sve manje igram te neki kompetitiv i da li, ne znam na kom nivou se događa, bukvalno ako kad stoji mi miš, da se ne pomeram ga ništa, zbog te svoje matorosti, pomerim slučajno miš. Da me razumeš, ako je prelagano? Da. Slažem se, meni isto to ne odgovara. Vidim da je sad popularno, oni buše se miševi, pa ne znam... Gledaj, stvarno imaš osjećaj kao da držiš samo ruku na stolu sa takvim mišom. Ali to je baš za ljude koji su koji imaju istančan, koji su baš profesionalci, da me razumeš, koji što se kaže, pogodit će sa uhvatiće. Da, pogodit će piksel, to, bravo. Meni, recimo, to ne odgovori. Sjećam se još kao klinac, kupovali smo tad kad se pojavio Logitech G5, ja mislim da je bio, miš se pojavio gdje si mogao da stavljaš tegiće pa da menjaš, ne znam se sjećaš toga. Kako ne bre, to je bio hit i onda smo svi želeli da kupimo taj G5. Da, i onda priča ko staviš sa leve strane ko 3 tega, ne ko te bro, ali ko ne razumeš, ko meni je palac deblji, te se domali prst mi mnogo deblji, ono se tako napravio balans, mislim, da, ima svega, Znaš, kad uzmeš neki miš, koliko u stvari, i na tom nivou možda bude glupost, miševi koji su se pojavili bežični, i onda su u početku imali svi one 3A baterije, to jest 2A baterije. I sad nije isto kad ubaciš alkalnu, punjivu ili neku Više o tome nikad nisam razmišljao, recimo. Znaš, koja je razlika u težini, brate? Ti kad staviš te baterije na vagu, lupim, jedna je sad, ne znam sada veličina, ali nebitno, da skapirate, jedna je 16 grama, druga 20. Pa to je skroz druga priča više, ubaciš 2 baterije, znaš, to se više nije 4 grama razlika, 8, znaš, tako da ima i bilo je svega, znaš, ko što seća se, ne znam ko je to izvalio na forumu i kao fazonu, ove baterije su najbolje. Te su kao najidealnije. Da, te su najbolje, a znaš ono kao, a tredo miševim, razloži, znaš da si bolestan malo. Ali dobro, zato je BenQ mislio na sve i napravio toliko različitih varijanti ovih miševa, čak i za nas bolesnike kojima je bitno i oblik težina. A da li je klik isti? Klik bi trebalo da jeste isti. Ovde kao da je manji hod. Ne, znaš kako, drugačiji je taster. Da. Drugačiji je taster, totalno. Vidiš kakav je taster otvoren, totalno sa ove strane. Mnogo je, pogledaj, evo, bukvalno, gledaj ovo. Strano ću da krenem da ih pritiskam. Manji hod ima, vidiš? Vidi ovo, gledaj ovo. Da. Znači, dakle, FK serija ima manji hod. Što nekome možda odgovara, neko možda smeta. Gomila ljudi možda smeta to. Tako je, ali ono što ja mislim bitno napomenuti, oni imaju svi iste senzore, ali tako? Mislim da, nema šta, tu ne treba izmišljati toplu vodu, senzor je, mislim da je identičan kod svih, da je razlika samo, mislim da je čak i taster, znači identičan, da je samo razlika u hodu. Da.
Evo vidimo i razliku u veličini ovih side tastera. Ja i generalno nešto ni ne koristim mnogo, nikad nisam bio neki preveliki fan. Eventualno nekad možda za push to talk iskoristimo ovo dugme. Ali, evo, kome to isto interesantno, FK ima dosta manje ove tastere sa strane. Da, vidi, stvarno je u pravu si, vidi koliko je dramatična razlika. Da. Da, ovo je kao da je napravljen za one, znaš, uvijek imaš tog gamera koji je mega dobar i mega nervozan. Aha, misliš da je za njih napravljen? Da. Znaš taj tip igrača, znaš, ovo je ono profesionalac, on tačno zna, ali ovo je ono, znaš, sve mora da bude ono, znaš, za kliktače u LoL-u. To, ili igraju mobe, znaš, pa su, taj fazan. Ali vidiš, ne znaš šta je FK1 plus je još veći od FK1, možda bi ti on odgovarao. Sad ćemo da vidimo, da ga stavimo ovdje. Šaku od mene. Ali spektakularno izgleda ovaj paket, znači stvarno... Definitivno, da, i super su se setili, lepo probaš, vidiš... Da bre, nema šta, to je ono... Da. On je kao neko je XL, da, pa bukvalno pa gledaj, mislim, glupi smo je, piše. Sve piše. M, L, XL. Tako je. Da još i opet ono, S, M, L, znači je S, svaka čast, brate. I ovdje piše ono... Tako i lepo piše, EC serija je, piše ergonomik, FK, ZA i S su symmetrical, što znači da mogu da koriste i levoruki i dešnjaci. Mada ja ne znam, malo ljudi znam koji zapravo igraju sa levom rukom. Ali ima ih. Ja još nisam upoznao nekog, kažem, ono, profi igrača. Znam ljude koji su levoruki, ali igraju s desnom rukom. Ne, ima nekoliko ljudi. Ovaj Bungie smo isto testirali, nema mnogo velike filozofije, znači stvarno je mega težak i cela ideja je da ti drži ovaj kabel i možeš da šteluješ ovde, znači koliko želiš praktično da imaš tenziju svega toga, provlači se ovde kabel, tako da... Deluje kao jako nepotrebna stvar, ali zapravo jako korisna sitnica na stolu, jer mene makar non stop me nervira me kabel, on stoji ovako, pa dođe vam nekako preko miša, pa ne znaš šta ćeš sa njim, ovako lepo, kulturno zadenete ga za taj mouse Bungie i on stoji i ne smeta i kulturica skroz. Eliminiše ti kabel. Inače, ne znam da si primetio, ali bukvalno svi do jednog miševi imaju kabel na gore. Da, vidiš, o tome nikad nisam razmišljao. Znači, jer cijela ideja je da ti ne dodiruje podlogu i da, znaš, ne bude ono potpalo ti potočak. Tako je, da. I kad staviš Bungie, ti sad praktično si eliminisao kabel u cijeloj priči. Da, ti ne osjetiš kabel faktički. Evo, ovo je dosta fino. Znači, ti si za FK1+, jel? Da, FK1+, za sada mi ono deluje najbolje. Ja sam i dalje pre EC2, EC2 je nešto na što sam se navikao, valjda sam navikao ruku na njega i to je to. Idemo dalje, sad ove miševe nisam probao, ovu ZA seriju i S seriju nisam imao uopšte prilike da se susretnem sa njima. Ali, ajde da vidimo ZA13. Pošto ja definitivno naginjem kao i većim. Da, ja sam uz ovaj najmanji. Zapravo mi odgovara dosta. Rekli smo ZA serija, ZA13. Viš, šta je fazon kod ovog oblika? On je praktično napravljen, brate, za palm grip. Da. Znači da ti legneš, brate, znači ono celom, brate, rukom, pazi kako upada, evo, ti kad staviš ovakvu ruku... Ne bi ovo da, baš me zanima kako će on, mislim da će mi on bolje leći na... Hoće sigurno, sad baš gledam ono, ovo ti malo premali. Da. Ti kad staviš ovakvu ruku, znači, i kad opustim ruku, bukvalno pazi kako savršeno leže, ako si celom šakom na mišu, za to je, brate, ova ZA13 serija. Sad imaju ZA11, ZA12 i ZA13, odnosno L, M i S. Dosta više liči na EC2 oblik, samom... Stavi gore da ljudi mogu da vide. Evo ga ovde i evo ga EC2, ide nam je FK1, jel ovo je FK? Sad sam ih malo pomešao. Evo ga FK. FK, super. Sad na prvi pogled deluju svi jako slično, ali definitivno su debeljuškastiji ZA i EC serija. A FK dosta pljosnatiji, ovako kad ih gledamo side by side, što se kaže. Sad gledam, ovaj je ubedljivo, FK je ubedljivo, u stvari ima najveću visinu, ali nema taj, ovaj je uži. Da. Znači i ovaj je stvarno da bukvalno prste, ako držiš ovako miš
da napraviš podupiranje sa... Koji je ovo tip igrača? Znaš, nisam vidio mnogo CSGO igrača da... Zavisi, ima baš, ljudi su čudni i razni imaju načine na koji drže miša, mislim, to su neki, imaju ljudi koji imaju totalni, oni ultra claw grip, ovako, znaš, ja ne mogu ni da zamislim da neko igra tako, a ima igrača koji imaju ceo palm grip, sad sve zavisi, nema tu sad ni pravila, sad da kažeš, ne znam, ovaj igra snajperom, pa on isključivo drži palm grip, ovaj, ne znam, lurker, pa će on da ima claw grip, sve je totalno individualno, tako da, kome kako odgovara. Evo da ih stavimo sva tri ovde, sa strane. Da, vidiš, tačno i FK, znači ona ima tastere između ovoga ECA i... IZA, da, serije. Znači, tačno su između. Bukvalno je ovo, znaš kao, ok, napravili smo ovaj oblik, ok, htjeli ste između, evo vam. Da, upravo to. Samo kad ga pogledaš, to je to. Ali lepo leži u ruci, moram priznati. Zanimljiv miš. Meni je za sada ovo favorit. Pa, iskreno, ne znam kako sad ja da to kažem protiv mog omiljenog miša EC2, ali... Nema šta mislim, ako ti, znaš, to što ti ali je odgovara. dosta fino leži u ruci, moram priznati. A sve ostalo je identično, znači isti padovi, polling rate, DPI, znači nema šta tu se izmišljava. I to mi se sviđa jako kod Zovija. Pa zašto menjati nešto što valja? Tako je bre, znači ljudi su navikli, znači ti kao da si ulupim u tenisu, ko što jeste, definisano kako treba, otprilike da izgleda reket i, znaš, kad smo došli, udarili u zid, ono, sa tehnologijom, znaš, ne izmišljaju toplu vodu, znaš, nemoj da... Kapiram da proizvođači sad to rade da bi opet prodali nešto novo, što ti ja znam, napravi opet hype, ali opet s druge strane... Mislim, dobro, daleko smo od toga, ali u nekom trenutku ja pretpostavljam da će doći do neke standardizacije opreme i definitivno svih komponenti za e-sports igrače. Znaš, već je sad počelo koji su minimumi za neke veće turnire, isključivo, ne znam, taj monitor, ta grafička, taj procesor, tako da možda će u nekom trenutku i forsirati igrače da pređu na isključivo određenu, ne znam, hercažu miša, polling rate, ne znam šta znam, možda i lupan gluposti, ali vidjet ćemo, ko zna šta će se desiti dalje. Ima to sve smisla onda. I okej, bukvalno smo prošli kroz sve. Osim S-serije, da. S-serija, ajde da izvučemo i jedan i drugi. Evo, tebi ovaj manji, a ja ću ovaj kao veći. Mislim da je ubedljivo najteži od svih. Ovo je dobro, taj tvoj teži dosta od ovoga. Da, i manji. Da. Ima sličan klik kao EC. A meni nema. Stvarno? Da. Lakši je klik ovdje. Nesrećno sam se izrazio. Isti je hod. Isti je hod, da, ali isti je hod, ali aktivacija je... Manji otpor, čini mi se. Manji otpor, definitivno, bravo. Manji otpor i ovo bi recimo, ovaj bi miš koristio za Dotu. Ovaj mi baš nekako mi klikće mi za Dotu. Ja dosta igram Dotu u slobodno vreme sa nekim drugarima i ovo je pravi miš za Dotu, po meni. Isto lepo leži u ruci, zanimljivo leži u ruci. A reci mi, ovi back tasteri, kao da su mi malo tvrđi u odnosu na... Jest. Na sve ostalo. Jesu malo drugačije. Da, vidi koja je razlika između EC, ono, pređi na EC da vidiš, ono, baš je razlika. Da. I scroll je isto, kao da sve ima veći otpor, osim samog klika. Da, i scroll je malo širi. Da. I drugačiji je materijal scrolla u odnosu na ostale miševe. Viš kako je on ima ove ispupčenu gumu, a ove ima usečenu. Da, bravo. Ali sjajno je te momentno, što sam malo preizvalio, ko svaki kabel. Da, uopšte nisam to obratio pažnju, ali definitivno ima logike. Pametno, brate, ono. Jako pametno. Znači, ti si rekao, Dule, favorit ZA serija, a? Pa da, evo ga, ZA 11. To sam ja. To si ti. Ne znam, ja se dvoumim jako između ove ZA i EC serije. Nekako mi je EC, to mi je to. Kad stavim ruku, to je taj miš na koji sam navikao, verovatno. Mada i ta ZA serija uopšte nije loša. Da, ja bi se definitivno, a od podloga, da kapiram da bi se odlučio. Ne, od podloga mislim da smo se usaglasili. I estetski, najlepša. I stvarno je sjajno. Znaš, imam osjećaj
da je, da mi je kontrola baš dobro na ovoj podlozi. Znači, više, kada pravi neki mikro, pokret, znaš, to je to. I znaš šta, to je ta dimenzija, to je ta idealna dimenzija, možeš i da je smotaš, da je poneseš na put, na turnir, neće ti oduzeti previše. To je nezgodno kod ovih podloga. Ovde je mega ne preporučio da je saviješ. Čim je saviješ, viš kada je savijem ovako malo, primetit ćeš kako bukvalno teksturu ubijam. Ova podloga je mega brza. Znaš, kad staviš ovako miš, ma da, on sam leti. Znaš, leti po njoj, dok je ovde drugačija situacija. Znaš, nije isto. I ovde ima zadnju vuču. Ovde driftuje. Ovde driftuje. Šta baš spremio neke nalepnice, spremio za ovo isto, jel? Pa da, u svaki, u svaki, bukvalno miš, bukvalno sve do jednoga dobiješ nalepnice i zamenske pedove. I rezervne pedove, da, to je isto dosta bitno. Ko koristi neke tvrđe podloge, dešava se da se ovi pedovi potroše. Pa da, mislim, nema šta to, pedovi jesu potrošni materijal. Tako je, ali jako su kvalitetni ovi što dolaze sa miševima fabričkim, tako da... Dobro, viš, opet došli smo do suštine i ovdje jeste poenta se podvuče crta. Peca je izabrao jedan miš, ja sam izabrao skroz drugi miš, ali cijela suština je da ste stvarno imali koliko hoćeš, znači miševa da probaš i da dođeš do zaključka šta ti najviše odgovara. I mislim da je ovaj kit genijalan. E sad, šta možda radite, već smo napravili takav video materijal, u određenim Game Pub igronicama imate mogućnost da probate miševe i mislim da je periferija zaista jedina komponenta, mislim, lupi se, kad kažemo grafična karta 3080. Tako je. Grafična karta. I to je isto i kod PC i kod mene, nema tu filozofije. Ali periferija, stolica, monitor, tastatura, miš i slično, to jednostavno mora se proba i tu nema dalje. Nadam se da ste uživali ovaj video klipu isto koliko sam ja uživao i drago mi Petru što ste konačno sačekao, vrate, da si mi živ i zdrav. Hvala ti takođe. Konačno smo se sreli, ja sam i putovao, pa sam bio bolestan, pa svašta nešto, ali eto, uspeli smo da se iskombinujemo i za prilično zanimljiv povod. Mislim da definitivno je miš nešto što svako mora na osnovu svoje ruke da vidi u stvari šta mu odgovara i da se odluči za veličinu i za oblik, a smatram da je BenQ napravio odličnu stvar sa ovim kitom, jer jednostavno pogledajte ovaj izbor, samo pogledate, probate svaki miš i kažete, ovo je idealan miš za mene. Što misliš, da postoji e-sport igrač koji će doći i probati svaki od ovih miševi i na kraju reći jedan mi ne odgovara? Jako teško, zato što su, mislim, pa jedino sad oni, ne znam, Fortnite igrači, oni svi traže oni rupičaste miševe, znaš, kao mora bude lagano i to sve, ali generalno ovo je ono što svakog, može da zadovolji svačiji ukus, znaš, hoćeš malo debeljuškastiji miš, hoćeš ergonomičniji, hoćeš da bude simetričan, to je na BenQ na sve misiju. Ništa se kiraši, ostanite oštri, mi se skoro vidimo kod novom klipu recenziju šta god to bilo. Ćao se.